Gospodine predsjedniče, s obzirom da se radi o nečemu što je gledao narod, s obzirom na to da bit ću ličan, da se ovim poslom bavim skoro 40 godina i uvek je preda mnom bio cilj narodu predstaviti istinu i govoriti istinu i biti pošten i istina će jednog dana doći. Doživljavali smo svi mi na toj inkriminisanoj sednici koja je veštački napravljena da bude onako kako je, doživljavali smo različite uvrede, bilo je svega i svačega, ali ostavimo se toga. Posle te sednice odbornici SNS-a su pokušali, povereništva, pokušali da negiraju sednicu i iz tih razloga su podneli podnesak ministarstvu i vama je stigao odgovor. A taj odgovor je potpuno jasan da je sve bilo u zakonskim relacijama i da su oni faktički želeli nešto drugo. Da, tačno pravo ste prema vašem komentaru i vašem viđenju koje ste sad izneli. Otprilike to je i tako. Ja sam prisustvovao i sve video. Tako je, tako je. Međutim, ja moram da kažem i moje neko zapažanje lično, da je sam tok sednice počeo onako kako i treba svaka sednica da počne, ali da se osjećala neka namera tih ljudi iz SNS da tako nešto i naprave. Znači, od 7 zahteva za dopunu dnevnog reda, 5 im je prihvaćeno i uz određeni komentar, što smo svi lepo saslušali, kad smo došli do jednog predloga gde bi trebali mi da osuđujemo čoveka, umjesto policije, da mi budemo i sud i policija, ja to jednostavno nisam dozvolio, ali mislim da je to bio samo jedan povod gde su oni želeli da nađu način kako da naprave ono što su napravili, a to je blokada rada same Skupštine. Ko ih je tako učio, ne znam, ali taj ko ih je učio, mislim da ih je pogrešno učio. To je tako nešto u Pirotu nije bilo zabeleženo do sada. Mi smo imali raznoraznih sednica, rasprava raznoraznih, za koje ja mogu da kažem da je vrlo bitno da bude na svakoj sednici, sučeljavanje mišljenja i to je dobro. Ovde je nešto sasvim drugo, primjena sile, što u jako, možda se kaže da je jako loše. I sve se to završilo, videli smo kako se završilo, mi smo nastavili sa radom i oni su podneli zahtev, jedan kod Ministarstva za lokalnu upravu i samoupravu, da ta sednica nije prava, odnosno da treba se poništi. Ministarstvo normalno zatražilo je od nas svu dokumentaciju koja je bila vezana za tu sednicu i poslovnik i sve ono što Skupština opštine ima, mi smo to njima sve dostavili i na osnovu celokupne te dokumentacije iz koje su mogli da vide da je Skupština radila sa većinom, da je sprovodila sve onako kako treba i da tu nema elemenata ni za poništavanje, odnosno da je Skupština odradila svoj deo posla po zakonu o radu Skupštine i da sve ono što su oni napisali, da to nema baš nikakve veze s onim što su zahtevali. Znači, oni su to hteli da naprave neku nameru, da nešto, eto, oni pokušaju, možda nešto preko svojih ljudi i da to sad ispadne neki cirkus, cirkus koji bi po meni bio bez cirkusa, ali jednostavno sila, da kažem. Međutim, nije se moglo preko pravde i nije se moglo preko zakona. Oslanjajući se na zakon, ministarstvo je faktički odbilo sve njihove navode. Sve kompletne njihove navode koje su oni napisali njima, oni su odbijeni, tu nema nikakvih elemenata nekog lošeg rada, ajde tako da jednostavnije da kažem. Ne znam šta su oni sve pisali tamo, ali evo ministarstvo se oglasilo i dobili smo zvanični dokument i prosledili sad i vama novinarima da vi se uverite u to što je ministarstvo dostavilo. Idemo redom. Oni se žalili kada je pitanje dopuna dnevnog reda i pominjali jednog odbornika gde je ministarstvo imala drugačiji stav. Da, to je jedan odbornik. To nije stvar Skupštine. Nikakve veze sa tom Skupštinom i način rada. Taj odbornik možda bude odbornik sve dok Skupština ne izabere, ne razreši ili na tu funkciju ili ga izabere neku funkciju. Znači, možda bude čak, sad u sledećoj sednici, u odnosu na tu sednicu, taj isti odbornik je podneo zvanično zahtev da
mu prestaje funkcija zbog obaveza koja ima na drugom radnom mjestu i gde bi došao u sukob interesa, mi to na ovoj sednici sada rešavamo, znači između dve sednice, odnosno na sledećoj narodnoj sednici se to rešava. Znači nikako na onoj sednici što su oni mislili da se to odmah rešava, to se ne rešava tako. Mi ćemo objaviti na našem portalu kompletan odgovor ministarstva, ali ću vam dati šlagvort za posljednji komentar. Citiram, iz celokupne dostavljene dokumentacije, u konkretnom slučaju proizilazi da je navedena sednica sazvana u skladu sa zakonom i opštim aktima opštine, da je sednici prisustvovao potreban broj odbornika za rad i pravovremeno odlučivanje, pravovaljano, i da su svi akti doneti potrebnom većinom. Mislim da je samo ministarstvo, evo, iz ovoga što ste pročitali, taj deo, taj pasus, sve reklo. Mislim da taj bi bio suvišni komentar da kažemo sad bilo ovako ili moglo biti onako. Ne, oni su lepo sve protumačili, pročitali ono celokupno dešavanje i zapisnici i dnevne redove i odbornike i sve što su imali na raspolaganju i doneli su takav zaključak, što i drugačiji ne može ni da bude. Ako neko želi na silu drugačije da bude, pa evo, dokaz da i ministarstvo to ne prihvati. Oni su spravali odluke koje su donete i tako dalje. Tako je. Ali ja to nisam mogao da razumem da na toj istoj sednici njima se od 7 predloga prihvati 5 predloga. Da, za dopunu. I smatrali smo da to sve u redu, sasvim normalno, pa da razgovaramo o svim tim predlozima. E sad dva nisu prihvaćena i odmah vršimo sad blokadu, primenjujemo silu i tako dalje, tako da mislim da to nije u redu. Iskreno da budemo sad na kraju, da kažemo da ima odbornika toliko i toliko opozicije. Međutim, pokušali su destrukciju njih nekoliko, dok su, ja sam gledao lica nekih odbornika opozicije koji, čini mi se da to nisu prihvatali i sedali na svojim mestima. Pa, mogu da kažem da sam i ja to primetio, ali dobro, tih nekoliko, da kažem, Da ne bi stavljali znak jednakosti između jednih i drugih, zato sam ovo rekao. Ima ljudi, odbornika, koji su to posmatrali i prosto im je bilo i neprijatno što se to tako dešava. Čak u nekim razgovorima kasnije oni su izrazili baš tu neprijatnost koje su i oni sami doživjeli, ali videli smo sami da su oni nisu ni podizali sa svojih mesta i da su bili samo posmatrači za onih nekoliko 5-6 ljudi koliko su sada, ne znam, nije tačno koliko su se digli i koji su vršili blokadu. I na kraju da iskoristim da vas pitam, ulazimo u kraj godine, kada ćemo imati još neku redovnu sednicu, imamo i onu svečanu. Pa pored one svečane, što je uobičajeno, imat ćemo i jednu, da kažem, glavnu radnu sednicu, to je usvajanje budžeta u decembru mesecu, koji baš datum će da biti, to o tom potom vidjet ćemo, dok se sve sad to skocka, imamo budžet državni, nacrte i tako dalje, mi moramo sve to da usaglasimo, ali mislim da smo već tu približili, da kažem tako, i pretpostavljam da će to biti sve u onome roku u decembru koji je predviđen za donošenje budžeta, a plus toga kasnije idemo na tu, mi je zovemo svečana, ali ona je i najvećim delom radna, gde će biti usvajanje programa javnih preduzeća i ustanova, tako da ćemo kao i svaki put to razmatrati, usvajati i idemo dalje u sledeću godinu, a to se pretpostavlja da će biti izbori negde marta, izvinjam se, aprila, kad budu biti na kraju. I na kraju da se vratim u početku, pravda je veoma značajna, treba čekati kad stigne ovako brzo kako je stigla, onda sve to, da tako kažem, ima još bolji osjećaj i dobro je da ovaj narod zna da pravda postoji i da je ministarstvo očigledno po pravdi rešavalo. Pa pazite, ja rukovodeći se sa nekim mnogim primedbama koje smo i mi upućivali za neke stvari i traženje odgovora od raznih ministarstva, gde nismo dobili nikada nikakve odgovore, evo ovog puta mogu da pohvalim to ministarstvo koje je stvarno bilo ažurno i u nevjerojatno brzome roku je dalo odgovor, što ih pohvaljujem u svakom slučaju, ali mislim kad je sve ispravno, onda je lako i dati odgovor.
I na kraju samo da kažem da je ovaj podnesak odluku Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave od broj taj od 12. novembra potpisao državni sekretar Ivan Bošnjak. Hvala vam lepo za razgovor. Hvala i vama.